Tražite ponovo reč, kolega Rističeviću. Dame i gospodo narodni poslanici, reklamiram član 103 i član 107 i reklamiram lažno predstavljanje. Dakle, gospodine predsedavajući, praksa je da kad neko reklamira povredu Poslovnika, da to radi zbog toga što nije dobio repliku, da makar podigne Poslovnik, makar da ga ponese u Skupštinu. Znači, očigledno, sem što je drugarica zloupotrebila Poslovnik, da ga nije ni ponela. Kad ga nije ponela, onda ga je lako zloupotrebiti. Sledeći put joj savjetujem da, uprkos tome što galami, savjetujem dragoj drugarici da ponese Poslovnik. Ona je reagovala na konto toga što nije dobila repliku kao pripadnik opozicije. Koliko ja znam, ona je ovde izabrana na listi Socijalističke partije Srbije. Tako je. Dakle, nije izabrana na listi Vuka Jeremića, koga u narodu zove Vuk Potomak, naslednika naftnog izvora iz Ježevice, koji je, zahvaljujući tome, kupio stan od 1.000.000 evra, potrošio 3,5 miliona evra na putovanje za 5 godina. Koliko ja znam, taj Vuk Potomak ima dva poslanika ovde koji su dve različite poslaničke grupe. Dakle, ako nastavimo sa ovom praksom, mi više ne znamo ko će za tog čuvenog Vuka Potomka, koji je tražio ono sramotno neobavezujuće mišljenje u ministarstva od Međunarodnog suda pravde i koji je doveo do međunarodnog priznanja Kosova i Metohije, koji je doveo do proglašenja lažne države Kosova i Metohije. Mi ne znamo više ko će se javiti. Dakle, verujem da je to bila klasična zloupotreba Poslovnika, da je to bila replika, da je bila zloupotreba, i ukoliko postoji ono vreme od 2 minuta, ja savjetujem da oduzmete drugarici i da u buduće pazite da li se radi o poslanicima Vuka Jeremića, poznato kao Vuk Potomak, ili se ne radi, s obzirom da nima poslanike u dve poslaničke grupe. Hvala.